Znaš, ko su najinteligentniji koji razumeju ovo što pričamo? Mladi. Zatim ljudi koji najmanje obrazovanja imaju. Stvarno, pa šta će nama političari? Ove kamionđije o kojima govorim. Znači, oni, kakve poruke ja dobijam od njih, kaže, stvarno šta oni rade? Pa oni ništa ne rade, oni su paraziti. Došlo je novo doba. Znači, primjer Leskovca. Građani Leskovca, hoćete stadion, da. Taj stadion, dođu ekonomisti za 15 minuta, taj stadion će vas koštati toliko, podeljeno na broj građana, svakog meseca morate da izdvajate po 3000 evra da biste imali taj stadion. Hoćete stadion i nećete stadion. I 99,99% će reći, jer su razumni, nećemo stadion. E, to je direktna demokratija. A ovo je parazitski sistem oduzimanja od građana novca i to narod počinje da razume. Čekaj, hoću da me pitaš. Imaš jednu nenormalnu stvar. Znači, oni imaju fiskalni savjet. Fiskalni savjet ima plate 3-4 hiljade evra. Čekaj, šta će nama fiskalni savjet? Uzmemo sa privatnih ekonomskog fakulteta završnu godinu desetak mladih ljudi i izvolite seminarski rad, napravite presek stanja financija Srbije. Pazi ti šta nađe fiskal, znači, ovo ne pričam ja, ovo na njihov... Fiskalni savjet i onaj, kako se zove, državni računovođe na kraju, završnog računa za 2022. Na, ovako piše. Milijardu evra se ne zna gde je. Od 500 miliona evra piše tajna, ne zna se gde je. Ej, tajna. Kakva bre tajna 500 miliona evra? E, to građani kad čuju. E, mi hoćemo da upravljamo sa tih 500. Hoću da me pitaš. I to je apsolutno danas moguće na toj aplikaciji. Hoću da me pitaš gde da se taj novac koristi. Hoću da, pa se otvore mediji. Pa kad se otvore mediji, pa rasprave. Pa ćemo ove autošoviniste i ove estra, mene najviše danas ne, ovi autošovinisti tipa ovoga Dinka i ekipa, oni su plaćeni, oni su, kako bih rekao, malo građanski mediokriteti. Provincijalce koji nikad u životu nisu na inostranim tržištima zaradili 1 euro. Ono što mene naročito nervira, to su ove estradne patriote, ove slavsko-salonski Srbi, ovi estradni Srbi koji su se nakačili na budžete, masturbiraju, lupetaju gluposti, ništa ne znaju o srpskoj istoriji, ali znaju u kome treba da se uvuku i tako dalje. E, oni mene nerviraju jer zauzimaju ovaj jedan teren koji treba da uzmu rodoljubive snage. Znači, model koga mi nudimo, to je prelazna vlada. Znači, kako, znači, jedan je strategija, znači, rušenje okupacione vlasti i predstavničke demokratije. Drugo, otvaranje medija, kakvom društvu mi hoćemo? Hajde da